Po meni je više pitanje kapaciteta medicinskog osoblja kod nas. Za sada se držimo, postoji više ekipa koje rade i u prvoj i u drugoj smeni. To je pitanje za struku, a što se mene lično tiče, dok god mogu da zbrinjavaju broj ljudi koji dolazi na dnevnom nivou, mislim da je to dovoljno. A ukoliko bude bilo potrebe, grad će pomoći koliko je mogućnosti, naravno.